A je. Kameru gledi ima. Zica. Zakačuje samo. Lik jedan imati s onim zaljepljenim na staku, zalijepi si na staku. Kako ću vide, ne, nema više lika. Ima ti jedan to gore ti na krovu i samo s power tape zalijepi. Ono paljak malo. Može. Uspori, izljetanje. Treba vučme neke. Taman zagrijem gume i sad je neko izletio. Samo javite kad možemo krenuti dalje. Nastavi da sad će brzo. Direktor trke bude odlučio kad treba, kaj napraviti. Neko je sletao. Ali sad su rekao da je spremna, sve u redu. Možemo pustiti. Kreće startni broj 34. Prva liga!